Gospodine Maljes, 6-2, potpuno zasluženo. Pirotska ekipa je igrala bez cele standardne postave, prazne tribine. U svak slučaju, mnogo veći događaj bi bio i za vas i za nas. Da ste i vi igrali punom snagom, da ste i vi bili kompletni, da je i Pirot imao kompletnu ekipu ovako. Vi ste došli da odradite posao, uzeli bodove časno, pošteno i to je neki moj rezime. Ovako, sigurno da je u prvom delu utakmice u Beogradu u prvom kolu bila mnogo kvalitetnija od ove, baš iz tog razloga iz kog ste i naveli, da mnogo kvalitetnih igrača nije odigralo ovu utakmicu. Ambijent kao ambijent, jako tužno igrati u ovakvoj atmosferi, mislim da tužno igrati. Mislim da prošli put kad smo bili, kad je bila puna hala, to je nešto što je lepo vidjeti i što je lepo doživjeti, pogotovo za te mlade igrače. Utakmica je rešena sigurno našim iskustvom, znači rešili smo utakmicu sa 4 i kvalitetom, ruku na srcu. Pa, kvalitet, ok, iskustvo, sigurno da je bila publika u hali, da bi ovi mladi igrači imali malo veći motivan, mislim da i to ne bi nešto bitnije uticalo, možda bi bila utakmica malo teža po nas. Mislim da pored publike i pored svega toga i ovaj pritisak, kako se dešava sve što se dešava u ligi, znači na te mlade momke jednostavno treba da iznesu pritisak, treba da iznesu da igraju protiv jedne ekipe Marba koja je višestruki šampion države, koja se visoko kotirala u Evropi. Nama je u tim uslovima mnogo, mnogo lakše da igramo, što smo ih pokazali na terenu. Želim sigurno ekipi Pirota da ostane u ligi i da nas sledeće godine dočeka puna hala i jedan pravi ambijent i da dođemo i u pravom sastavu. Jer stvarno, za sve nas je to kada je puna hala, ovde je jedan pravi doživljaj. Upravo to, sad ću sugestivno da vas pitam, pretpostavljam da ćete složiti. Pirot ima mesto u ovoj prvoj ligi i zbog publike i zbog toga što eto ovde se radi, na kraju krajeva postoji ta fudbalska atmosfera sportska i dobro igrati u takvim atmosferama. Ja gledam izveštaje, negde 50, negde 100 gledalaca, ovde ih je uvek 800. Znate kako, mi smo navikli u našim Šumnicama da igramo u toj jednoj jakoj posvećenosti i sigurno je mnogo, mnogo lepše. Ja se danas osjećam kao da sam na treningu, jednostavno igrači bi mnogo više pružili da ima publike, igrači imaju mnogo veći motiv da pokažu mnogo više, sigurno bi bilo mnogo više i atraktivnijih poteza i lepših poteza, a pogotovo za mlade igrače kakav je Pirot ekipa, na čemu im čestitam, jer ipak je hrabro izaći sa ovakvom ekipom na bilo kakvom sastavu, mi da smo došli hrabro izaći na nas u ovakvom sastavu. Ne, oni su pet prvotimaca su povređeni, jedan je kao. Znam, upoznat sam sa ekipom Pirota i mogu vam reći da sam neprijatno iznenađen činjenicom da su upali u ovakvu tešku situaciju pred kraj prvenstva, posle prve utakmice odigrane u Beogradu, gde smo mi nezasluženo dobili, u kompletnom sastavu smo dobili nezasluženo utakmicu sa 2-1, mislim da je bio rezultat, ili 3-1, ali totalno nezasluženo, trebali smo da izgubimo tu prvu utakmicu u Beogradu. Sigurno posle se to nama sportski vratilo, u stvari nesportski vratilo, trebali smo da dobijemo jednu ili dve utakmice koje smo izgubili, ali koliko vidim njima se nije vratilo to, nego su imali i nesreću ovde protiv, ne znam, Smedereva, imali su protiv Tango 2-2. Tako je, znači, jednostavno, ako uspeju da iznesu ti mladi igrači ovu sezonu i da ostanu u ligi, mislim da je pred njima lepa budućnost i da mogu da naprave nešto, da postanu jedan standardan prvoligaš, jer uvek je najgora je prva ta godina povratka u prvu ligu i samo klubovi koji uspeju da iznesu, znači posle toga postaju standardni prvoligaši kao što su bili Nateći Kolanđani 5-6 godina, kao što su sve ekipe koje se vrati i uspeju da ostanu, znači postaju standardni prvoligaši. Hvala.